Novogodišnje pozorište. Zdravo deco, zdravo ljudi, nemoj da vas nešto čudi. Stigao sam iz daleka, znam ko mene željno čeka. Pozdrav šalju deca sveta, čak i ona sa planeta. Godina nam stiže nova, puna želja, puna snova. Neka bude dosta želja i radosti i veselja. A sad, deco, tiho, dosta, očekujem važnog gosta. Opa cupa na na na, kapa mi je crvena. Opa cupa na na na, kapa mi je crvena. Deco, ko je ovo? Kakva joj je ovo kapa? Sigurno je crvenkapa. Crvenka pokaži želje, tvoje želje za veselje. Želim da moja baka bude zdrava i jaka i da lovac luka uhvati vuka. I još želim da karate naučim, pa kad dođe vuk da ga opaučim. Dobro, dobro, ispunit ću tvoju želju u veselju. Dođi sada i ti vuče, šta ti želiš nevaljalče? Da pređem na zdravu hranu, šargarepu, onda luka. Od kamenja i od mesa u stomaku mi je muka. Dobro, dobro, ispunit ću tvoju želju u veselju. Deco tiho, dosta, dosta, evo opet jednog gosta. Jao, moje cipele nema, a princ se za svadbu sprema. Deco, ko je ova sirotica, ova bosa lepotica? Pepeljuga. Deda mraze, kad bih smela, ja bih htela da se udam baš za princa ili za nekog lepog klinca. Devojčice i klinceze, neka budu ko princeze. Dobro, ako vredna budeš ti, želja će se ispuniti. Deco, dosta, evo gosta. Deda mraze, ja bih htela da se smeje šuma cela, da se smeje mali ljutko i kijavko i pospanko. Želela bih isto tako da patuljke voli svako. Deco, ko je ova devojčica bez mana? Mora da je Snežana. Tajnu želju da vam javim, štap čarobni sada pravim. U patuljka kada hoću da se stvorim makar noću, pa da mogu svud da prođem i opet da kući dođem. Ja sam Gicko, ja sam Gile, ja sam Gican, mi smo 3 praseta. Zli vuk da nas pojede hoće, al malo sutra nek jede zrelo voće. Ja želim da budem arhitekta, da napravim kuću, da bude velika, pa vuk nek se slika. Ja hoću da budem jak, pa da vuka tak pa tak. Bićeš jak, snagu daje zdrava hrana, gimnastika svakog dana. Mnogo ste galamili pa ste me probudili. Ja bih hteo, dragi deda, da svud bude mnogo meda, pa da jedem koliko hoću i po danu i po noću, da me pčele ne diraju kada dođem da spavaju. Ohoho, to je to. Hajde sada, deco draga, hajde klinci i klinceze, što ste kao male breze, ispričajte vaše želje. Neka bude dosta želja i radosti i veselja.